I pozdrav svima ljudi, ja sam Matija. Danas ćemo malo da igramo Hunger Games. Znači što se ove mini igre tiče, znači Hunger Games na našem, mislim, govori se obično survival games. Ali na našem to znači kao gladna igra, ili igra gladi, ali tačnije je gladna igra. Ali na ovom serveru imaju dobri kočezi, nije teško na primjer naći na primjer kameni mač, ali je teško naći metalni ovo. Samo da ga potražimo. Evo, ne. Upao sam na server koji nije trebalo da upadnem. Evo ga. I ljudi, blizu smo 50 subscribera, mislim nismo baš blizu, ali blizu smo 40, tako da budem tačni. Sad tražim server koji ima najviše igrača, ima najviše 3, 6. 6, ovdje ćemo. Može minimalno 12-13 igrača, nisam siguran. Ovo mapu ne volim, zato što imaju neke prečice i mnogo smeta. Nemoj da padneš kao u prošle epizode. Možda ovako najbolje. Vidi ovo ja bolan, gledaj kakav si bre, u njem ja da šiftam. A, gledaj ovo bre. Inače ljudi, ako želite da me naćete dok budem igrao, a ja igram, uvijek počinjem oko 6-6 i pod igram. Ja se zovem DrindleTV. I tako. Ajde, treba još 3 igrača, nešto ne znam. Evo ga. Krećemo za 20 sekundi. Ajmo da namestimo ovo dok ne počne ta partija. Ajde. I ljudi, ne znam kako da stopiram klipove kad snimam. Znači, uvijek kad snimam, hoću da prekinem da ne biste to morali da čekate. Ajmo, ja idem mojim putem. Tu mraki mrkli, ništa ne vidite, ne, odakle ti kameni mač? A mapa se igra po noći, gledajte, ništa ne vidite, sigurno. A mapa je za snimanje užasna, odigrat ćemo još jednu partiju. Ajmo. I ljudi, probat ću preko da instaliram Fraps. Da im bude lakše, ne moram da namještam i tako to. To. 18 igrača uključujući mene. Evo mapu, ova mapa je zakon. Ej, već smo obočali, kako to? Ne. Tako, jeli. Ti čiku da biješ bolan. Bježi, bolan. Nek mi samo neko dođe. Neću te bijem ljude. Može da mi se ne isplati. Mogu oni mene ako budu imali sreće. Ovo su najbolji čestovi. To sam vam rekao na ovom serveru. Možda ima boljih, ali sigurno ima puno. Ajde, preplivat ćemo. U sve ne. Nećemo. Evo gledajte, ljudi odmah gladnijemo i ovdje se najviše gladnije što ne valja. Znači ovdje mogu za sekundu da gladnijem. I vama na kameri ispada ko da je ovo metalni mač. To je neki bug. Ali bi ja volio da je tako kod mene, ali i kod mene kameni. Hajde. Ima čest. Moram da se zaštekam dok ne budem. Našao hrane, šta je ovo, neko čudo. Ajde bre, otvori se bre, ma košiša. Ovo dobri smo, buči, wow, gledajte, ne teammate. Nije valjda da timuju ljudi, nema šanse protiv njih. Prosto ima Diamond Sword, ne bih mogu ubiti protiv tima.
Ja teško uvijek, to znate sigurno. Evo još jedan chest. I ova mapa je isto puna server, ovaj chestova. Ajmo. Uzmemo ovoga bossa za čin, imamo jedan FPS. Ajde, idemo sad zalazit sunce. Mi trebamo da nađemo neki kovčeg koji će nam dati dobre stvari. Ali dobro, imamo 4 pečene kremenadle. Pojelimo je najbolja torta pa pečena kremenadla. Znači u torti možete 6, tako 7, nisam brojao. Znači bukvalno može skoro pa sve. Ali ne znam, ljudi mogu li da umiru, ljudi ako nemaju hrane, ti ne znam, ne mogu. Ja vidim nekoga lika, on je sad gotov. Oće pipi lik, lik je nije normalan. Ne, neću tim. Ponavljam, neću tim, ljudi, nemojte, molim vas da mi tražite tim, svi ljudi meni traže tim. Znači, bukvalno svi se ponašaju ko da me ne znaju. Možda me i neki znaju. Jer svi hoće stimovanje, evo preko mraka ne valja, ne bi volio ovako. Meni ja ne vidim. Gledajte kako ovo. Ovo imam po mraku, oko da nema. Ne mogu ništa bukvalno da vidim. Ne znam kako da namislim ovo, ne znam stvarno šta ću. Ovo nam ne treba. Imam jednu dobru ideju. No, teammates, thank you. Hvala vam. No, please. Ljudi, mrtvi smo. Nema veze. I to je bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidio klip, ostavite like, share i subscribe. I to je bilo to, pozdrav.